Miljana Kulić i Nenad Macanović, Bebica, non-stop su u svađi. Tokom raspodele budžeta, kada je Bebica rekao da će da pojede zloba koju je nasledila od majke Marije Kulić. Sada kada je Bebica pokrenuo lavinu, ona se ne zaustavlja tako lako kada je reč o impulsivnoj nišliki. Stoga sada prati u stopu bivšeg partnera, te je ušla u kuću odabranih i došla do njegovog kreveta kako bi im uzela neke stvari i pobacala. Što si pobegao u kućicu? Pitala je Miljana. Šta si došla ovde? Što me smaraš? Ponavljao je Bebica. I te kako ću te smarati? Rekla Miljana, te je poletela ka njegovom krevetu kako bi uzela pastu za zube i ostale stvari.